Ovo je AstroPython u prevodu Astrofijaker. U klipu koji sledi slušate horoskop za april, maj i juni 2026. godine za osobe koje imaju znak ili podznak u raku. Ako ste učili nešto u zadnjih par godina, onda i samo onda ćete postići vrh u karijeri, unapređenje i povišicu plate, ali i velike obaveze na poslu. Možda ćete morati da radite više sati nego pre, znači sva energija će vam biti usmerena na posao, što znači da ćete imati vrlo malo vremena za porodicu koja je vama vrlo bitna. Samo nemojte da se žalite jer ćete tako stvoriti sebi problema. Jednostavno ćutite i radite. Imaćete promenu i u statusu u društvu. Za neke će značiti dobijanje posla, za neke nova pozicija na poslu, a za neke ulazak u brak ili neka promena u karijeri kod jednog od vaših roditelja, a zavisi od vaših godina. Imaćete neku dobru poslovnu ponudu iz inostranstva koju treba da prihvatite jer će vam doneti još više novca u vremenu koje dolazi. Imaćete više sreće nego obično. Dobro bi bilo da se okrenete veri i da sada češće idete u Božji hram jer ćete tako pojačati vašu sreću. Zato molite se i maštajte što više i očekujte da vam se to i ostvari jer sada možete dobiti sve što poželite. Imaćete troškove zbog nekih putovanja u inostranstvo, ali i zbog prijatelja. Morat ćete da se dogovorite oko nekog zajedničkog novca sa bračnim partnerom, partnerkom, recimo oko nasleđa, investicija, dugova, kredita, hipoteke, osiguranja i poreza, jer će biti neke promene u vezi toga zbog izmene nekih regulativa u banci. Moguće je da se sada oslobodite nekih dugova i kredita. Ipak obratite pažnju na sve dogovore koje budete potpisivali, a posebno ako se radi o kreditima, porezima ili nekim investicijama. Ako ste u braku, onda će vaš bračni partner, partnerka sada imati više obaveza oko svojih roditelja. Morat će da se pobrine o nekom članu svoje porodice, jer je to sada lekcija koju mora da savlada, odnosno mora da bude spreman, spremna da pomogne nekome iz svoje porodice, a da pri tome ne očekuje za uzvrat ništa. Ali vaš bračni partner, partnerka bit će previše fokusirana na novac i kako da zaradi, pa će pokazati i neki vid opsednutosti novcem. Samo neka nikome ne pozajmljuje novac jer može imati problema zbog toga. Ako ste slobodni, ljubav možete naći kao i uvek preko prijatelja ili da ste već prijatelji. Vi često mešate ljubav i prijateljstvo, pa vrlo lako od prijatelja postajete ljubavnici i obrnuto. Ovaj put ljubav možete naći preko društvenih mreža kao Instagram, TikTok i tome slično. Možete imati nemirne snove, a razlog za to bi mogao biti da vam smetaju neki električni aparati blizu vašeg kreveta. Drugi razlog bi bio da vam se bude neki strahovi, fobije i potisnute emocije od nekih trauma, bilo od ovog života ili od nekog od vaših prošlih života. Savet za vas bi bio da počnete da radite na sebi, da idete na neke kurseve kao joga, reiki. Naravno da vam najviše može pomoći vaša vera u Boga, kao i post, molitva, poseta svetih hramova. Ovo će trajati malo duže, a sada će možda samo neki od vas osetiti sve ovo. Vi možete imati problema sa kičmom i šijalgijes, sa cirkulacijom, sa krvnim pritiskom pa i sa jetrom. A previše dugo stajanje na nogama može vam izazvati problem sa venama na nogama. Ovo su samo saveti na što treba da obratite pažnju. Ja sam Snežana, a za izradu horoskopa i razgovora možete me kontaktirati preko Vibera. Moj telefon je 00 389 75 55 8066.